Ćao dragi ljudi i dobrodošli u još jedan novi video na našem kanalu. Danas imamo par pitanja na koje ćemo da damo odgovore. Ja sam stavila prije možda nekih 7 dana na Instagram i na YouTube da možete da postavljate pitanja i rekla sam da ćemo mi da snimimo video, pitanja i odgovori, pa da odgovorimo na neka pitanja o nama ili generalno pitanja koja ste postavljali. Nije bilo mnogo pitanja, tako da uspjeću da odgovorim na sve, ali pre nego što počnem, samo jedno obaveštenje. Kao što ste već primijetili, vjerujem, da smo promijenili naziv, to jest promijenili smo ime kanala na YouTube-u. Umjesto Bibi Grbić, kanal će se od sada da zove Australija na dlanu. Razlog zašto smo odlučili da promijenimo naziv kanala, pa prvo, dosta ljudi je mislilo kada vide ime, u stvari ja nisam Bibi, ja sam Biljana, ali sam na Instagramu, to jest na svim društvenim mrežama, sam stavila Bibi Grbić. I onda dosta ljudi kada vidi ime misle da je neki stranac u pitanju, tako da to je jedan razlog. A drugi razlog je nekako kanal je otišao u drugom pravcu, to jest u drugom smjeru od onoga što sam ja na početku planirala. Ja sam, kad sam tek otvarala i počinjala sa ovim kanalom, nekako sam zamišljala da će kontent kanala biti dosta drugačiji i imala sam nekako plan šta ću da snimam, koje teme i tako dalje. Međutim, vremenom mi smo nekako išli ne samo po našem kao planu, nego smo također slušali vas i vaše predloge, šta biste vi želeli da gledate, šta biste želeli da mi snimamo i tako dalje. I onda je nekako to malo drugačije od onoga što sam ja zamišljala. Tako da, zvaće se znači Australija na dlanu i imat ćemo još neke sad druge planove. Neće biti toliko personalizovan kanal, nego će biti malo uopšteni, ali vremenom govorit ćemo mi vama što ćemo da snimamo i tako dalje. Uglavnom, bit će još nekih drugih tema, videa i tako dalje. Tako da, Bibi Grbić prelazi u Australija na dlanu. Sad to može da znači, da ima par značenja, da li ono kao Australija na dlanu, u bukvalnom smislu, kao sudbina, što smo došli ovdje da živimo, ili može da znači ono kao Australija na dlanu, informacije o Australiji. Ali, eto, bit će jedno i drugo. Uglavnom, ako budete tražili naše videe po Bibi Grbić, također naći ćete nas, a možete znači da nas tražite Australija na dlanu. To je za sve ljude koji su već pretplaćeni na naš kanal i nekako su upoznati sa nazivom, a za ljude koji nas ne prate, koji su novi na našem kanalu i na ovom videu, vi ako možete da nas zapratite, znači imate dole subscribe ili zaprati ili pretplati se, zavisi na kom jeziku je YouTube koji gledate. Vama ne znači ništa, znači što se kaže niti vam iz džepa niti u džep, a nama koji se bavimo znači snimanjem videa za YouTube nama znači mnogo, tako da ako možete da nas zapratite mi bismo vam bili jako zahvalni. Tako da počinjemo sa pitanjima. Prvo ćemo da vidimo ova pitanja sa YouTube-a. Evo ovako. Bilo je jedno pitanje, da li imamo roditelje, braću, sestre, familiju, da li ih obilazimo i da li oni obilaze nas. U Australiji ja imam jednu rođenu sestru i brata rođenog, pošto u mojoj porodici ima 5 djece. Tako da imam, znači, sestru. Moja sestra, znači, ona živi u gradu koji se zove Port Hedland i on je na sjeveru u odnosu na Perth, sjevernije je, i udaljen je oko 1000
1400 ili je 1600 km odavde. Tako da se ne obilazimo često kao što bi mi to želeli, ali kad god imamo priliku, znači vidimo se i čujemo se redovno, stalno se čujemo. I također imam, rekla sam, brata, on živi 200 km južno od Perta, u gradu koji se zove Banbury, i on isto tako, s njim se možda malo češće viđamo nego sa sestrom, međutim on radi po smjenama, mi radimo 5 dana u sedmici, vikend ne radimo, i onda da se uklopimo kao da je i on slobodan vikendom, jako je nezgodno. A uglavnom, znači, kad god ugrabimo priliku, definitivno se vidimo. Tako da, a ostala porodica, svi su nam tamo. Svi su tamo i čujemo se redovno sa svima i kad god idemo na odmore, naravno provedemo sve vrijeme, svih koliko 4-5 sedmica, 6 koliko odemo, provedemo sve vrijeme tamo sa njima. Tako da, znači imamo sve, ali nažalost ne viđamo se toliko često. Tako da, eto, to je to za to pitanje. Dalje imamo pitanje, isto na YouTube je bilo. Divna si i mila, baš si divna duša. Hvala. Ja kad dobijem ovako komplimente, ja se sad rastupim, a moj muž kaže, jao, što si ti umišljena ili nešto, ali ne, meni bude drago kad me tako hvalite. Samo nastavite. A koliko godina imate? To sam često nas pitaju svi koliko imamo godina i da li planiramo budućnost u Australiji. E sad godina, što se tiče godina, imamo mnogo. Imamo mnogo godina, mada ja imam, u stvari oboje imamo 41 godinu, 81. smo godište. Ja sam starija od Nenada 10 dana, punih 10 dana. Znači ja sam rođena 3. jula, a on je rođen 13. jula, tako da iste godine. Ove godine, ako Bog da, napunit ćemo 42 godine, tako da, ja kažem sredovečna žena, ali ja se ne osjećam tako, mislim, znate kako kažu, bitno je kako se osjećate, ne šta pokazuje rodni list. Ali isto tako, znate kako kažu, nemam bora da to i dokažem. Genetika je čudo. Moja mama i tata, oni imaju 70 i kusur godina, a i dalje su vitalni, jako aktivni, nemaju ni bore, ni tako da, eto, možda, izgledam, da li izgledam mlađa, vi mi recite, ili tako izgledam koliko imam godina, ne znam. Kažem vam, ja se ne osjećam sad nešto da sam u nekim godinama, ali, eto, imamo znači 41 godinu. A što se tiče bora, da vam kažem da ne koristim sad neke proizvode, ne znam kakve, za ispravljanje bora ili čega već. U stvari ne koristim ništa za bore, koristim najobičniju kremu, Niveu, ne biste vjerovali, ali imam jako suvu kožu i onda što masnija krema to bolje, tako da možda je to razlog što nemam bore. To je sa godinama. I dosta pitanja smo dobili, znači koliko imamo godina. Dalje, kada idete u Srbiju na odmor? Pa u Srbiju na odmor bili smo prošle godine. Prošle godine smo bili u julu, 5-6 nedelja smo bili. Sad, ove godine ne vjerujem da ćemo da idemo, ali onda sljedeće godine najverovatnije da hoćemo. Tako da je Australija bliže, ali nažalost nije, išli bi mnogo češće. Tako da ja kažem da ljudi koji žive u Evropi su mnogo srećni, bar na tu, što se kaže, ruku, jer mogu da odu, da sjednu u auto, bukvalno, i tamo su za određeni broj sati, dok nama odavde, skoro 24 sata uzme da stignemo, tako da nije baš ni jeftino. I onda kad idemo, ne isplati se da idemo na 7 dana ili 10 dana, nego iskoristimo što duži vremenski period da možemo da ostanemo. Ok, znači sljedeće pitanje je bilo za kuću, pa kaže, kuća koju ste snimali, jeste li je kupili ili živite pod kirijom? Ne, kuću smo kupili pre možda nekih 3 godine, pod kredit, smo uzeli na kredit
ali jeftinije nam je da plaćamo ratu kredita nego kiriju. Toliko su skočile kirije ovdje, tako da da, kupili smo kuću i naša je kuća manja, mislim manja je na osnovu kuće kolike su u Australiji. Plac je nekih oko 250 kvadrata, mislim da je, a kuća je 130 kvadrata, ima 3 sobe, 2 kupatila, dnevni boravak, kuhinju i tako, kažem, nije mala kuća, sasvim dovoljna je, ali na osnovu Australije i kolike kuće su ovdje, kao manja je. Dobro, dalje, gdje su vam mačke i koliko su stare? Snimite video sa njima da i njih upoznamo. Da, mačke, tu su mačke, Dori ima 3 godine, a Lili godinu dana je napunila u februaru. Pa mi ih imamo kako su, Dori je imala možda kad smo je uzeli ne znam koliko, 3 mjeseca i Lili isto tako, pa eto s nama su čitav život, tako da hvala što ste pitali za mačke, snimit ćemo nekad i njih, gdje znate da mi snimamo sve ono što tražite, što želite, tako da eto, snimit ćemo jedan video i o mačkama i taman da vam kažemo ovdje u Australiji kako, mi smo znači njih, to se kaže usvojili, nismo ih kupili, ovdje nema lutalica inače, ali eto snimit ću jedan video o da kažem, kako se ljudi brinu o životinjama ovdje i kako to sve funkcioniše. Dobro, dalje, koji je najbolji grad u Australiji i da li bi živjeli negdje drugo osim u Perthu? Pa sad koji je najbolji grad, ja ne znam. Mislim, nisam bila u drugim gradovima, u Perthu sam bila, Nenad je bio u Sidneju, bio je, da li još ne bio, ne znam, ali čula sam da je Melbourne jedan od najboljih gradova da ima mnogo našeg naroda i da je najsličniji gradovima u Evropi, da ima onako dosta restorana, kafića, da je sve otvoreno kao duže, da ima mnogo više naših ljudi, druženja, izlaženja, šta ne. Perth je poprilično tih je, ima naših ljudi, dosta, ali recimo nedeljom kada odete u grad, onako sve je mirno, tiho, nema nigdje nikoga, nema recimo kao kod nas kada prođete ulicom pa su sve kafići, restorani, nema toga zaista. Sidney isto, ja verujem da je Sidney isto prelijep, veliki je grad, pa ne znam, ako bi trebalo da živimo u Perthu, zaista ne razmišljamo da li bi se negdje selili, a ako bi se negdje selili, pa možda Melbourne, pokušala bi recimo Melbourne da vidimo, jer kažem vam, zaista sam čula za Melbourne sve najbolje. Dalje, kakve su tamo pijace, da li se družite sa našim ljudima sa Balkana? Pijace, pa ovdje nema baš onako klasična pijaca kao kod nas, što je. Oni svaki događaj koji ima onako one tezgice, oni to zovu pijaca. Imamo mi baš jedan video smo snimili, mislim da se zove pijaca na plaži i oni to zovu kao markets, a u stvari mislim nije pijaca nego kao tezgice pa se može kupiti raznorazna hrana i šta sve ne. Ali klasična pijaca kao kod nas da možete da odete pa da možete da kupite i jaja i sir i kajmak i voće, povrće i šta sve ne, pa i nema baš. Recimo imaju pijace tipa riblja pijaca i ona radi samo jedan dan, možda u vikendom obično, recimo subota ili nedelja i radi par sati ujutru recimo možete da kupite bilo koju vrstu ribe, pa onda imaju pijace recimo za biljke ili cvijeće i znači ne postoji pijaca koja radi svaki dan 7 dana, tako je bar u Perthu, ne znam, možda u nekim drugim gradovima, recimo kao što je Melbourne, da tamo slučajno nema, pošto ima mnogo naših ljudi da su organizovali pijacu, zaista ne znam, ali ovdje ne postoji pijaca u tom smislu. Eto, otićemo još nekada neke ostale vrste pijaca, pa čisto da snimimo, ali mislim, kažem vam, nije to ni blizu našoj pijaci.
Tako da, i da li se družimo sa našim ljudima sa Balkana? Pa družimo se kad imamo vremena, definitivno. Mi ima par porodica, jedni su iz Crne Gore, u stvari ona je Crna Gora, ona je iz Hercegovine, imamo par ljudi iz Srbije koji su, imamo jednu porodicu iz Bosne sa kojima se družimo, Bosanci, imamo Makedonce, sa Makedoncima se družimo, imamo, da, ali onako nekako slabije se ljudi druže ovdje nego tamo kod nas, možda baš zato što, recimo, bar ovdje u Pertu, radnim danima, recimo u 5-6 sati se zatvara sve. Zatvaraju se i ovi marketi, i prodavnice, i rijetko koji kafić da radi nešto tako duže, tako da, recimo, radnim danima, malo te nemamo vremena, onda vikendom, recimo, ako uhvatimo da izađemo negdje ili da idemo jedni kod drugih, to definitivno da, ali drugačiji, prosto drugačije je ovo. I to nama mnogo nedostaje, to nam najviše i fali, to druženje u suštini, tako da nekako drugačije je ovdje nego tamo. Dalje, koliko imaš godina? To sam rekla već, da imam srednjovečna žena, rekla sam. Dalje, kako napreduje hibiskus? Aha, to je verovatno vezano za video što smo snimali za baštovanstvo kad smo radili i za živu ogradu, da napreduje hibiskus. Kako živa ograda je, pričala sam baš na tom videu, par godina stara, ali niti raste, niti ništa, kao da se preparirala, a hibiskus napreduje i non stop cvjeta, onako pojavi se 3-4 cvjetića, ne traju dugo, ali čini mi se da će hibiskus da uspije. Tako da, obaveštavat ću vas. Dalje, veliki pozdrav za oboje, super ste, samo tako nastavite, hvala, veliki pozdrav i za vas sve. Veoma ste prijatni, očigledno i obrazovani, može se od vas nešto i da nauči i kanal je Prva liga, pa hvala puno. A to da se može naučiti, pa ne znam, mi se nekako trudimo se, recimo, da kad nešto snimamo, da, iako ne znamo, da se, informišemo, pa da prenosimo informacije i vama, tako da, a možda je to donekle i profesionalna deformacija, jer sam ja u suštini, ja sam prosvetni radnik, pa možda i to ima veze, znači, ono što god da radim, da ja pokušavam da nešto nekoga naučim ili da prenesem neko znanje ili tako da, možda i to ima neke veze. Ali u svakom slučaju, kažem vam, i kad snimamo videa, trudimo se zaista da snimimo video, da eto, kad nešto pokažemo da ima smisla nekoga, tako da ne snimimo bilo šta. Dalje, ko bolje kuva, od vas dvoje, ko bolje kuva, pa ja moram da kažem da ja bolje kuvam, Nenad i nije nešto stručan baš u kuvanju, on zna neke osnovne stvari da spremi, on je, ne znam da li ste gledali video kada je pravio gulaš od kengura, mislim da je to jedno od prvih jela koje je pravih jela da je napravio, on obično zna tako da pravi sendviče, neke ili recimo doručak jaja i tako dalje, ali sad nešto, nije da ne zna, ali prosto, nekako smo navikli da ja kuvam, tako da on mi pomaže, ali ne sad nešto da on uzme sam da skuva neki veliki obrok, tako da moram da kažem da ja bolje kuvam. Da ne zvuči uobraženo, ali ja bolje kuvam. Dalje, da li ste vakcinisani? Da li smo vakcinisani? Jesmo vakcinisani, kao i većina australijskog stanovništva. Mislim da ste svi bili upućeni kakva je bila situacija za vrijeme korone, da smo bili zatvoreni, bukvalno bili zatvoreni, pa da smo bili zatvoreni, pa čini mi se više od godinu dana. Znači, u zapadnu Australiju, posebno zapadna Australija je bila bukvalno odsječena od ostalih teritorija u Australiji, a i od ostatka svijeta. Nije bilo niko da ulazi u zapadnu Australiju, niti da izlazi iz zapadne Australije. Ako je neko želeo da dođe ili da ode iz zapadne Australije, znači morali smo da apliciramo
da dobijemo dozvolu, u stvari, da bi putovali negdje, mada ono kao moglo se putovati samo ako je tipa u pitanju nešto potrebno, prijeko potrebno za liječenje, ako je u pitanju neki smrtni slučaj i tako dalje, ali tipa da kažete hoćete da idete na odmor, to je bilo ne, ono, big no. A vakcine što se tiče, oni su rekli kao da nije obavezno vakcinisanje, dali su nam izbora, međutim, bilo je u restoran, ako hoćete da uđete, morate da pokažete sertifikat, jer imamo mi na telefonu kao sertifikat da smo vakcinisani. Ako hoćete da uđete u restoran, pitaju za taj sertifikat o vakcinaciji. Ako nemate, ne možete da uđete. Na poslu je bilo, pošto ja radim u državnoj firmi, nama je bilo, ne možemo raditi ako nismo vakcinisani. U radnje, u prodavnice smo mogli da ulazimo, ali bilo je i to kao da će zatvoriti i zabraniti ulazak i u prodavnice ako nismo vakcinisani. Kao javni prevoz, autobusi, vozovi, avion, naravno, nigde nije mogla da se ide bez vakcine, tako da u suštini, zato što se desilo Novaku, u stvari, Novaku Đokoviću, da je došao i haos je nastao zbog vakcine, tako da kao mi nismo morali da se vakcinišemo, međutim, koliko su bile te zabrane i koliko je bilo sve zabranjeno, mislim, nismo baš imali mnogo izbora. Jedino smo imali, izbor je bio tipa da napustimo posao, sjedimo u kući, da nigdje ne izlazimo i da tako živimo. I onda se nismo morali vakcinisati. Tako da, vakcinisali smo se i to ne jednom, nego 3 puta. Tako da, i sad ima kao 4., 5. već doza, ali to ne, zato što to zaista nije obavezno. Ovdje u Australiji oni primaju vakcine i za, recimo, za prehladu, za grip, za svake godine oni primaju vakcinu, to je njima najnormalnije. Dok recimo, ja nekako nisam pristalica nikakvih, ni tableta, ni vakcinacija, ni ničega. A ako dobijem virus, neka se organizam izbori s tim. Tako da, ja recimo, mene glava kad zaboli, ja popijem vode, popijem kafu ili nešto, kao prestaće me. Ako baš ne prestane, onda popijem tabletu. Tako da nisam baš morala da se vakcinišem, verovatno ne bih ni ja, ali jesmo se vakcinisali 3 puta. Imali smo izbora jedino koju vakcinu da primimo. Znači, bila je Pfizer bila je, mislim da je bila kineska i još jedna. Znači, bile su 3 vrste vakcina, to je izbor bio, znači koju da primimo. Tako da smo mi izabrali smo Pfizer i vakcinisali smo se. Imamo sertifikat. I kad smo išli na odmor, znači morali smo da, pre nego što smo kupili karte, morali smo da prikažemo taj sertifikat da bi mogli da putujemo. Tako da, eto, to je to o vakcini. Dalje, sljedeće pitanje. Imamo, vas dvoje mi izgledate jako srećno, koji je vaš recept i preporuka za srećan brak? Pa hvala puno. Pa sad recept za srećan brak, nemamo neki recept, ali ne znam, možda zato što nas dvoje nismo bili ni mladi kad smo se uzeli, tako da smo bili smo ostvarene ličnosti i zreli ljudi, da kažem. I prosto nekako pričamo, razgovaramo, jednostavno, mislim, ne kažem da mi sad nemamo nekih prepirki ili svađe, kao i bilo koji drugi bračni par. Imamo, naravno, i ne mogu da se pohvalim da kažem da smo smirene, staložene ličnosti koje će, ako dođe do nekog problema, izbrojati do 10, pa tek reagovati sljedećeg dana, ono što se kaže jutro je pametnije od večeri. Ne, nismo. Prosto reagujemo na prvu, što i ne valja, naravno, i nekad, ali okej smo, recimo, iako se nekad nešto, nikad se nismo posvađali da ne pričamo jedno sa drugim. Imamo, naravno, da se raspravljamo ili tako dalje, ali odmah posle toga pričamo, najnormalnije. Tako da, što kažem, možda zato što smo zreli, pa tako da, a i prosto, tako smo nekako vaspitani da se, jedno i drugo dolazimo iz porodica gdje je brak,
svetinja, što se kaže, pa tako možda smo tako i vaspitani, a i ne znam. Ja se uvijek kažem, sjetim se one anegdote kada su pitali stariji bračni par koji su proveli zajedno 60 godina braka, pa su ih pitali koji je uspjeh za brak. I kad su oni rekli, pa znate kako, rođeni smo u vrijeme kada su stvari, ako se nešto pokvari, mi smo ga popravljali, a nismo bacali pa kupovali novo. Tako da, eto, možda smo i mi rođeni u to vrijeme kada su se stvari popravljale. Tako da, znači i braka što se tiče, ako naiđete na neki problem, nećete odmah pokupiti se i odustati, dići ruke od toga, nego, mislim, sve se da rešiti i ako su ljudi normalni. Tako da, sad da kažem neki recept, radite to ili to, pa ne znam, nema baš nekog recepta. U suštini, priča je najbitnija i znate kako se kaže, ljubav ili brak ili prijateljstvo, bilo šta, to je dvosmjerna ulica. Znači, oboje moraju da rade na tome, ne samo jedno. I jednostavno razumijevanje, priča i ljubav, tako da to je možda i donekle najbitnije, jer da nema ljubavi ne bi bilo ni razumijevanja, ni ničega drugoga. Tako da ne postoji recept, definitivno. Dalje, koliko je Nenad stariji od tebe? Nije stariji, ja sam starija, 10 dana sam starija od njega. Kažem vam ja, dosta je bilo pitanja, znači koliko imamo godina. Ne znam da li niste mogli ovako preko videa da procijenite ili možda nekako smo nas dvoje, oboje smo djetinjasti poprilično. Mada to se ne može toliko na videu ni da vidi, recimo naši koji nas poznaju, pa kad gledaju video oni kažu da smo nekako ozbiljniji nego što inače jesmo, tako da nekad ću da vam pustim, imamo mi snimke, recimo kad snimamo video, pa to ja naravno isječem pa izbacimo, ali imamo dosta tih naših gluposti, da kažem. Snimit ću nekad taj video što se dešava iza kamere, pa ću da vam pokažem. Dalje, koja vam je omiljena destinacija za odmor? Omiljena destinacija? Pa ne znam, recimo neke egzotične zemlje, definitivno, da ima, da, nisam nešto ljubitelj ni snijega, ni planine, ni definitivno more, neko plaža, egzotika i tako to. A recimo meni na odmorima na kojima smo bili do sada, mogu da kažem da mi je, pa Dubai mi je onako jedan od boljih, mogla bi se reći, baš onako, jer zaista sve što sam vidjela nekako sam se oduševala, sve je onako previše da kažem, ali jako prelijepo je zaista. Tako da, eto, do sada gdje smo bili Dubai, a u buduće recimo neke definitivno egzotične destinacije. I koliko vremena vam je potrebno za YouTube? Pa, za snimanje i nije potrebno toliko. Recimo, kad idemo negdje snimimo video, sad dosta vremena nam uzme da editujemo. Kao što sam rekla ranije, mi imamo dosta stvari, recimo krenemo nekad nešto da pričamo, pa onda nas dvoje se odemo skroz nekim drugim putem, pa onda to isječemo, pa sastavljamo, pa da ubacimo neku muziku ili nešto, da napravimo da to bude zanimljivije. Jer ja zaista volim da onako kada objavimo video neki da mi prvenstveno budemo zadovoljni šta smo snimili, kako to sve izgleda i vjerovatno ste primijetili da dosta recimo ulažemo u to editovanje videa. Nismo nikad snimili, pa ne znam da li smo jedan video samo snimili i objavili ga. Uvijek. Sad to nam uzme dosta vremena, recimo da editujemo, da pregledamo sve, da isjeckamo, muzika da se stavi, da, uzme nam dosta vremena, sad ne znam koliko tačno vremenski, se zavisi od videa do videa, vjerovatno. A znate kako nekako YouTube nam nije nešto čime se bavimo, da kažemo da smo mi sad youtuberi i to je naše primarno zanimanje, nije. Mi imamo poslove koje radimo i onda YouTube nam više onako kao hobi u stvari, tako da uživamo zaista jedno i drugo, da radimo to, da snimamo video i da stavljamo. Sad, mislim, tek smo počeli, početnici smo još, a za ubuduće pa nikad se ne zna, možda se i
budemo bavili samo YouTube-om, nikad se ne vidjet ćemo. Tako da uzme nam prilično vremena i to bi bilo to od pitanja. Znači nije bilo mnogo pitanja, ne znam da li niste vidjeli kad sam ja stavila na YouTube, stavila sam sliku sa pitanjima i odgovorima. Inače imate mnogo više pitanja, recimo da mi pošaljete ili u inbox ili da ispod videa da postavite, ovaj put nije bilo mnogo, ali nema veze, opet ćemo snimati videe za pitanja i odgovore i u budućnosti, pa ćemo, a mi inače, recimo ja sam tu vam i rekla i na ostalim videima, kad god nešto pitate, mi odgovorimo. Zaista nema nešto sada da ono kao nemojte da me pitate to, za Boga, mislim da uvredit ću se ili nešto, ne. Mislim, a kad smo se odlučili baviti ovim, što nas budete pitali, mi ćemo vam i odgovoriti. Što nam budete tražili da snimimo, mi ćemo da snimimo. Tako da zaista, mislim, radimo ovo i za nas, a i za vas, definitivno. Tako da, jer da nas vi ne gledate, mislim, koja bi bila poenta snimanja. Tako da, hvala na gledanju, to bi bio još jedan video. Hvala svim ljudima koji nas prate, evo već duži vremenski period koliko se bavimo, duži, da kažem, koliko može 5-6 mjeseci. A svi novi ljudi koji su na kanalu, nemojte da zaboravite da nas zapratite. I da, eto, još jednom da napomenem, znači da smo promijenili ime kanala i da i dalje možete pronaći video ako budete tražili Bibi Grbić, ali od danas kanal će se zvati Australija na dlanu, Australija na dlanu. Tako da, a dok smo u Australiji, naravno, tako će se zvati. A ako se odlučimo preseliti ili vratiti nazad u Srbiju, onda ćemo se zvati nekako drugačije, vidjet ćemo već. Tako da, eto, to bi bilo to. Hvala na gledanju, ljubim vas puno, pa se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!